شتات يا سويت هالسيتبر وليس هالسيتبر يس وين تبغى تبريد نه تتشكى يا يا ويش كوي تي كورات لا مش već dve godine ti ljudi pljuju za to. Pa evo, tako ceo život i Vuk, brate, na mene povukom, ali isto samo čačka ja. Isto. Stalno, navika. Pomeram gaće. Nisu to jaje, to su čeh. Če mi kažeš šta ti je? Ništa, majke mi. Ajde, kuri su peđu. Ule, baš šalj se. Sad te vidim šta ti je. Baš nešto, veruj mi. Šta Bože bude, brate? Sovite si. Šta ću, idem tamo, moram da idem tamo, ne mogu da legnem ovde, tako. Smaram te, dosadan sam ti. Dosadan si mi? Da. Sve mislim da sam ti dosadan, skoro sam. Majke. Pa se biberi šta ti kaže. Da, ne, ti ga zanimi njima. Ne. Ljudi. Ne radim ja to, pile. Ćao, brate. Otekle su mi oči, kurnem ti se. Otekle. Znači, kad otvaram, zatvaram kao krofne. Zavi, ja sam umoran da ja, sad ću samo da odim da zakucam, da legam. Tamo ti mir bolje te kurac. Ma, koji mir. Ujutro ću da se duše. Kad ide pismo, bro? Donosim. Sutra maca te, bro. Kad otprilike? Pa dvojka, četvorka, ne znam. Topići. Možda nam daj porodični oko dva, četiri maca. Može, lagarica se. Sve. Šta ti je? Ništa te bro, šta mi je? Roki moj. Fake smak, fake sve, odgovaram šta nije, ti je? Nije, pa kažem ti Roki moj. Jesi Roki? Ja mislim da ti previše dobro poznam i da me smara da ti hiljadu puta postavim na to isto pitanje, jer će sam jednom momentu prestati da postavim pitanje jer mi ne dobro. Znam, uvek ćeš prestati. Ja sam rekao i da mi smeta, i da mi ne smeta, i da bilo šta. Ja s tobom, ja sam ti rekao nikad ništa, neću da se svađam, neću da se raspravim, neću ništa da kažem. Prestat ću postavljam na pitanja šta ti je jer mi ne odgovaraš. Pa rekao sam ti, idem u izolaciju, vidim da te smaram, vidim da te sve više smaram. Da ti postavim dosadan, ja ti imam osjećaj taj. Jebika. Pa su mi pitali iskreno. Istina. Ništa mi ne smeta. Sve cool. Samo ako budeš imala parice, kupi mi dva piva još sutra. Dobro. Da ja, da popijem sa pecam, ono, lagan. Samo da mi jave, eto, sutra, ako mi Gagi dolazi... Dobro, što, ako ide fritura, to je okej. Okay. Ako mi Gagi dolazi, onda ne plaćam, razumiješ? Dobro. Ako Gagi ne dolazi, ako je salona, treba čuvam za sal. Vidi mi nokte, dobro. Dobro. Nema. Jedva čekam da mi poraste malo kosa i da... Bare care! Ja nemam bote. Dobar je, Mare. Ko je Mare? Marko. Osmakrit.